kratko. Jel ovo utisak nedelje ili pritisak nedelje? Pritisak nedelje. Pritisak nedelje. Da. Milić ili Danić? Brisel po pravdu. Koji ide kada iz Novog DSS-a? Kada je Srbija dobila pravdu u Briselu? Ne. Pa Milice, stvarno se zaustavite. Osudite to. Milice, zaustavite se. Milice, zaustavite se. DOS 2, odnosno DOS AliExpressa, nije projekat koji će se ikada vratiti na vlast u Republici Srbiji. I meni je tužno što ste vi deo onih političkih snaga koji prizivaju Brisel u pomoć i podršku da vas dovedu na vlast, jer očigledno to građani ovde je kraj. Je li ovo utisak nedelje ili pritisak nedelje?